postrojenje, te fore. S time ti priča, ko mene ti to ne pali, bre, ne. Ne zanima me reality priča s tobom. Ti ćeš da udaraš atak na mene, ti mene da, da ljagu na mene da bacaš. Nemo da me gledaš tako, bre, ti koja nemaš morala, bre. Samo da vidimo, samo da vidim šta će biti. Evo vidjet će šta će ti raditi od dana današnjega. Od nove godine ni Božića ni bilo šta s tobom. Beži mi, Sočiju! Teško mi je, nam. Ajde, beži. Ne tiraj. Beži, bre. Plači, bre. Ne verujem ženskim suzama da on umire sad neko ovdje da vidim da plačeš. Ne verujem. Ženama koje plaču. Beži mi, Sočiju, ajde. Beži. Ne diraj me, gledam očima, beži! Pusti me, ja me boro. Neću da ti jebe mamu, ja u pičku, tebi za sve. Jeli ti igra. Mene si našla ti da jebeš ovo. Šta je bilo, matora? Matora, šta? Nina mi, brate, ja pulam tamo ručak u ljudi, obrata si po uniji i prosim. On! On! Vi ste me. Dao mi dobar savjet. Ubijam dvoje, troje ljudi, bole mi kurac, idem na robiju, čovjek.